pomaže Bog, dragi moji. Želim vam srećne praznike. Želim vam sreću novu godinu. To zaista, ne samo da mislim, nego nadam se da ovim razmišljanjem o financijskom stresu da ćemo prelomiti, da ćemo jednostavno dopustiti da Hristos izvojuje neke bitke za nas, da mi samim tim budemo bezbrižni i relaksirani. I dragi moji, ono što je najbitnije, ja vam to ne govorim na pamet, naučenom retorikom, nego vam ja to govorim iz svog srca. Ja vam to govorim iz svog iskustva. Ja svedočim da to jeste tako. Jer Gospod je pastir moj. Dragi moji, ako pogledam sada unazad ovih 6 epizoda u drugoj sezoni o našem finansijskom stresu, i ako treba da razmišljam o vašem učešću, mogu da vam kažem odmah da sam oduševljen. Hvala vam, dragi moji. Hvala vam. Hvala vam ne samo što ste učestvovali, nego hvala vam što ste promene u svom životu svedočili baš ovde, na ovom YouTube kanalu, davajući vetar u leđa svima njima koji su ovo slušali. To mi govori da je ovo bitno za vas i zato mi je vrlo drago i jednostavno to je moj motiv da istrajem i da i dalje pravim klipove bazirane na Sveto pismo. Jer Sveto pismo je koren našeg života. I možemo mi u ovom trenutku da verujemo Boga ili ne verujemo Boga, da budemo ljuti na Boga. Nažalost, u ovoj zemlji svi su ljuti na Boga. Ali uglavnom, možemo i to. Možemo da ne verujemo Boga. Ali, dragi moji, ono što želim da iskomuniciram sa vama jeste svest da taj Bog nikada, ali nikada nije prestao da veruje u nas. Shvatate, to je jedna težina. Težina koja mora da promeni vaš način ophođenja prema realnosti, jer ipak Gospod je pastir moj. Moram uključiti Boga, Hrista, u svoje 24/7 okolnosti. Nije to trivialno, dragi moji, to je životno. To je životno, jer mi odlučujemo da živimo sa Bogom i da hodamo sa Bogom. I to je neizvesno. I to možda danas plaši, ali ne ukoliko Bog jeste pastir moj. Onda nas to više ne plaši, iako mi to ne znamo i ne možemo da predvidimo. To nije ni bitno, jer znamo da će to biti dobro za nas i da to jeste dobro za nas. I onda ove naše okolnosti ne tumačimo sebi kao usud prokuženih ili ne znam šta, već jednu lekciju koja nas čini jačim. Dragi moji, jačim, verujte mi, ja vam svedočim. Dragi moji, ja vam svedočim, to jeste tako. I ta iskušenja nisu tu da bi se Bog ili ne znam ko iživljavao nad nama, ne. Nego da bi mi postali jači, jer mi idemo u susret večnosti. Mi idemo u susret tom Bogu koji je već danas sa nama. Ili ne. Ili ne. Dragi moji, ili ne. I onda se možete okrenuti zadruzi, parovima, realitima. Ili ne, dragi moji, možete onda otići na njive gladi. Ili ne, i možete se uzdati u ovog ili onog. Ali ne zaboravite proroka Jeremiju, 17. glava, 5. stih. Proklet bio onaj ko se uzda u čoveka više negoli u Boga. I dragi moji, to je upravo ono što želim da iskomuniciram sa vama. Nemojte se uzdati u čoveka, to je uvek laž. To je laž, dragi moji.
To je laž čiji jaram mi nosimo i pod čim jarmom mi patimo, ali bukvalno to ne mora biti tako, zato što je Gospod pastir moj. Gospod je pastir moj. I ne očekujem simpatije od ljudi, i ne očekujem tapšanja po ramenu, i ne očekujem odobrenje od nadređenih, i ne. Zato što je Gospod pastir moj. Tu logiku, dragi moji, želim da primenite u svojim 24/7 okolnostima i onda ćete biti slobodni. I onda ćete spoznati istinu i kao što je Hristos rekao, spoznaćete istinu i istina će vas osloboditi. E, to je istina koju želim da iskomuniciram sa vama. Mi nismo ljudi sa duhovnim iskustvima. Ne. Mi smo duhovna bića sa ljudskim iskustvima. E to je zaokret od 180 stepeni. Taj zaokret želim da podelim sa vama. Jer taj zaokret je u knjizi nad knjigama Svetog pisma. I hvala vam puno što učestvujete. Hvala vam puno i hvala vam puno mala Tarasova. Hvala puno, hvala ti puno na tvojim lucidnim i sadržajnim odgovorima i komentarima. Hvala ti puno, Lidija Tankosić. Hvala ti. Hvala ti jer učestvuješ. Hvala ti na tvojim toplim komentarima. Hvala ti puno, MMA King 14. Nemoj misliti da sam zaboravio, da sa tobom nisam na vi, nego na ti. Mi jesmo na ti, ali ne zbog tvojih 14 leta. Dragi moj, blizak si mi i hvala ti što učestvuješ. Da, dragi moji, a gde je s neba pa u rebra? Nemoj previše da budeš strog prema sebi, zato što Bog nije strog prema tebi. Nemoj zaboraviti Matej 7.1. To se odnosi na sve nas, i na druge, ali i na nas same. Znači, ne smemo suditi, nemoj suditi, nemoj sebi suditi, nego se prepusti toj jednoj ljubavi, jednoj zajednici, zajednici svetih, zajednici izabranih, koja jeste crkva, koja jeste ti i ja. Dragi moji, kada kažem Hristos posredi nas, to znači da je Hristos regulator naših odnosa. To mora biti ljubav. Ljubav, dragi moji, kojom sve vas osjećam i grlim u ovom isteku 2019. godine i u dočeku 2020. godine. I dragi moji, jedva čekam da u nju kročimo zajedno. Hristos posredi nas i Bog vas blagoslovio.